Nećeš više petati, dođi ovako da vidiš ovo. Ništa puštaj. Vidi, video i tako. Vidi? Tu ide tače voda. Sad da javiš, ona nije nadležna za to. Skroz na ruke tamo. To je. A u subotu, nedelju isključe mobilne telefone i sve i Ko isključi mobilne telefone? inspektor. Jel? Pa da. Pa ja i DDT Jovanović i to makakvi. I čuvare i sve. Ništa, isključe mobilne telefone kad je ona masnoća i pa po vodu. Ovdje baš ide voda. A cijelo jutro, da vidiš kako je pazilo jutro. Kaže, to je čista voda. To je čista voda. To je čista.